Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite novu epizodu emisije Naša priča u produkciji Temerin Infoportala. U opštini Temerin, dakle, postoje razne nacionalne manjine, a opština Temerin, poznata kao multikulturalna sredina, ulaže dosta truda i napora kako bi nacionalnim manjinama pružila ono što ima i većinsko, dakle, ovde srpsko stanovništvo. Međutim, nacionalnim manjinama, prošle godine se pojavio i resursni centar Roma, a današnji naš gost je direktor Resursnog centra Roma Vojvodine, Joca Jovanović. Jocu, dobar dan. Dobar. Hvala ti što si izdvojio vreme i da smo uspjeli u stvari da te ugostimo. Dogovarali smo se dugo, bio si u inostranstvu, vratio se. Tako je. Sad smo tu za priču spremni. Hvala ti još jednom. Hvala tebi, Milane. Hvala ti što si me pozvao i drago mi da imam mogućnost da predstavim svoj centar i svoju celokupnu zajednicu. Hvala tebi još jednom. Dakle, i počeo bi sa pitanjem, otkud ideja za udruženje? Znaš kako, ja bi s tobom odmah na ti. Mi smo i prijatelji, da, pored svega. Da. Ti znaš da ja studiram na Fakultetu političkih nauka, to je nekako od uvijek bio moj cilj. Nekako imao sam uvijek tu neku jasnu sliku, jasnu viziju čime ću se ja baviti u životu. Moja porodica, mi smo starosedeoci u opštini Temerin i imamo neki posao kojim se već bavimo dugi niz godina. Međutim, ja sam hteo da pređem u nešto veće, u smislu da shvatio sam koliko je obrazovanje bitno. Upisao sam Fakultet političkih nauka i na taj način mislio sam da je to jedini način na koji mogu da pomognem svojoj zajednici i da je to način na koji ja mogu da doprem do ljudi koji, pored kojih mogu da budem glasniji i da im objasnim šta je to zapravo problem. Tako da, osnovni cilj nije bio odmah nevladin sektor, ali sam kroz fakultet pronašao prostor na koji mogu da pomognem zapravo svojoj zajednici. Da li ti je kroz taj prostor nevladinog sektora najlakše djelovanje trenutno? Trenutno da. Trenutno da. Mi radimo jako puno na humanitarnim akcijama i mislim da je to prva stvar koja je najpotrebnija našoj zajednici. Kaži mi, kako si do sada zadovoljan, dakle, radom koji radite već godinu i jače? Godinu dana, godinu, da, tako dana. Recimo. I kako si sad zadovoljan kad zagledaš retrospektivu akcije, te humanitarne što govoriš, držao si, dakle, i seminare u Kulturnom centru opštine Temerin. Tako je, tako je. Dakle, bilo je propraćeno i video sam dobre komentare ispod toga. Kako si zadovoljan? Tako je, mi smo prvi centar ovakvog tipa u našoj opštini. I izuzetno mi je drago zbog toga i izuzetno mi je drago što opština Temerin onako oberučke zagrlila ovo udruženje i podržala. Imali smo dva projekta koje je podržala opština Temerin. Bili su održani i ispraćeno je i, kao što si sam rekao, drago mi je da su komentari pozitivni, drago mi je da sam doneo nešto novo u Temerin, ne ja, nego naše udruženje celokupno. To je grupa studenata u pitanju koja sa mnom zajedno radi na ovim projektima. Dakle, to su ljudi iz Temerina ili iz Novog Sada, iz pošto u imenu imaš, iz Novog, dakle, Sada. Vojvodina. Tako je, u pitanju Vojvodina i mi radimo na nivou pokrajine. Uh-huh. Na nivou pokrajine. Dakle, projekti se ne baziraju samo na Temerin. Ne baziraju se samo na Temerin. Ali je osnova, to je baza u stvari svega toga. Tako je, u samoj opštini. Tako je. Hajde krenemo malo sa istorijskog aspekta. Ono što bih volio da nam pojasniš ukratko jeste odakle Romi vode poreklo. Da. Znaš kako, mi recimo nemamo našu državu, ali ja volim da kažem da mi imamo svet. Tako da smatram da smo mi jedna, iako smo najveća nacionalna manjina, mislim da smo najbogatiji ljudi na svetu. Naši koreni vuku iz Indije. Vuku iz Indije i u tom nekom periodu raseljavanja, kako smo se gde naseljavali, tako smo prihvatali ovaj, kulturu i običaje naroda gde smo se naseljavali. Tako da ti danas, recimo, mi imamo Rome srpskog porekla, Rome rumunskog porekla i u tome se i razlikuje. Mi smo, recimo, ja i moja porodica, mi smo Romi srpskog porekla i hrišćani smo, pravoslavci, slavimo isti Božić, isti Vaskrs kao i Srbi. Imamo iste običaje, samo jedina razlika je u jeziku i u možda nekim, nekim običajima. Rekao si, kada smo se pripremali za ovaj intervju, da se vaši jezici razlikuju. Što je meni bilo čudno, dakle, ti ne možeš u potpunosti da razumeš nekog Roma koji sad trenutno živi, ne znam, u Nemačkoj, primjera rade. Ili kojim jezikom, od čega u stvari zavise te razlike u jezicima? Razlika je upravo u tome, kao što sam ti rekao malo pre. Recimo, mi u našem romskom jeziku imamo dosta srpskih reči. Uh-huh. Recimo, u rumunskom romskom jeziku, u romskom jeziku naših Roma rumunskog porekla ima dosta rumunskog jezika, koje je nepoznato nam. Tako da, dosta se razlikuje rumunski od ostalih romskih jezika, uh-huh, tako da kažem.
Tako da u suštini nije isto, i tu je problem u brojkama. Nije isto, sad mi nikad nismo mogli da obuhvatimo koliko zapravo ima Roma, naših srpskih Roma u Nemačkoj. Ili, i tako da upravo zbog toga je dolazi tog problema, ne može nikada se tačno utvrdi te neke brojke, tako da iz tog razloga ja sam tačan i ne volim da... Kaži mi, koga sad najbolje razumeju srpski Romi? Čiji jezik bi najbolje razumeli, to da kažeš, to je najpribližniji. Znaš kako, ja to volim da kažem, to je velika, to je kao recimo i sad kao što mi govorimo u Vojvodini ili dole u Nišu. Mm-hmm. Recimo i romski jezik u Vojvodini i u Nišu se razlikuje. Dakle, i takvih razlika. I takvih razlika ima. Ima razlika i recimo i Srem, Banat, Bačka. Mm-hmm. Isto drugačije. Ali bi razumeli. Ali je svakako. Kaži mi, kako gledaš na svoje običaje? Dakle, da li ih podržavaš i kako se oni razlikuju? Evo sad baš pričamo o tim, dakle, Romima regionalnim koji su pored nas. Da li se to razlikuje od vera, dakle, koji su primili ili od čega zavisi? Pa svakako da se razlikuje. Svakako da se razlikuje. Ja lično sam neko ko bi neke stvari u svojoj zajednici što se tiče običaja izbacio, neke stvari ne bih u potpunosti da se menjamo. Nekako to mi se ne sviđa u nekoj savremenoj politici Roma, potpuno menjanje. Mislim da ako bi se potpuno promenili, da ne bi mi više bili mi. Mm-hmm. Tako da neke loše stvari sigurno da bih izbacio, razgovarao bih možda na temu, interesantna je tema ranih brakova, možda ugovaranje brakova. Mislim da tu nije onako u potpunosti ispoštovano pravo na slobodu, pravo na odabir, pa čak šta više i na život. Dakle, ti to ne podržavaš? Ne podržavam to ni najmanje, ali neke tradicionalne stvari, onako patrijarhalnog tipa, da. Mm-hmm. Mislim da je to zdravo i mislim da na taj način opstaje porodica, na taj način opstaje, da neke prave porodične vrednosti opstaju uz taj neki princip. Sad kažeš nešto bih menjao. Koliko je teško voditi borbu protiv tradicionalnog? Koliko je teško objasniti sad nekome, to nije dobro, a neko je proveo čitav životni vek, na primjer, po toj, da kažemo, mantri, to je dobro i to je, nekomu je dakle to rekao, možda nije puno razmišljao o tome i prihvata to. I sad dolaziš ti i treba da promeniš mišljenje. Koliko je to teško? Izuzetno je teško. Izuzetno je teško i upravo iz tog razloga moj centar se možda razlikuje u tome da nama nije cilj da mi radimo sa decom i sa mladima. Moj neki prvenstveni cilj je recimo da radimo sa starijim ljudima, gde bi mi njima pomagali na neki način da oni shvate da nešto u životu mora da se promeni i da bi bilo bolje. Jer mi recimo možemo da radimo sada, da razgovaramo na temu obrazovanja i to može da se svidi samo mladima poput mene i tebe, ali recimo imamo roditelja, možda oca koji neće da dozvoli da njegova ćerka ide u školu. E sad, naš cilj nije da mi objašnjamo njegovoj ćerki zašto bi ona trebala da ide u školu, nego je nama cilj da objasnimo njenom ocu zašto bi ona trebala da ide u školu. Ali dakle, daleko teže raditi sa starim daleko ljudima. Teže. I jesi se susretao sa nekim problemima, da prosto nemaš razumevanja, da ljudi odbijaju uopšte da razgovaraju. Tako je. I to je najveći problem. Onda mi pokušavamo na neki način da radimo mi sa mladima, što jeste suština i to ne sme da se zaboravi, jer mislim da su mladi naš kapital. Kad kažem naš kapital, mislim na celokupnu zajednicu, na naš opstanak. Tako da izuzetno je teško i uglavnom smo nekako nalazili neki zajednički jezik, ali mi nismo odlazili u neke ekstremnije vode u tom smislu sad po svaku cenu da se objašnjavamo kad vidimo da neko u potpunosti ne želi da sluša na tu temu, gledamo da to i ostavimo, jer ipak ne može se uticati isključivo na svakog. Evo, malo čas si spomenuo to obrazovanje. Dakle, kako vidiš ti, kako gledaš u stvari na to obrazovanje? Da li se Romi sad kroz medije i kroz priču stalno se forsira to treba se obrazovati? Da li je u tom obrazovanju rešenje u stvari trenutne situacije na kojoj se nalaze? Svakako da jeste. Situacija je bolja nego što je ranije bila, upravo zbog toga. Mm-hmm. Upravo zbog toga jer su organizacije slične ovoj uradile dobar posao i opravdale ono zašto one zapravo postoje. Tako da mislim da u današnje vreme, nego siguran sam i mogu da potvrdim da postoji dosta više obrazovanih Roma, visoko obrazovanih Roma, čak se više doktora, i to je izuzetno bitno iz prostog razloga o kojem ne treba više ni da se razgovara. Mislim da je sve apsolutno jasno, u smislu da danas možda čovjek nije ništa ni sa srednjom školom. Sad se više master stavlja kao onako granica. Tako je. I mislim da je, meni se čak više to i sviđa. Mm-hmm. Meni se to i dopada i nekako, mislim, kako da kažem, jednostavno mislim da
je to budućnost i da je to osovina do sigurnog života i stabilnog života. Jer nama je cilj, meni je cilj da svoju zajednicu dovedem do, da im probudim svest na koji način doći do, da pronađemo strategiju, na koji način doći do stabilnog života, pristojnog. Jer i siromaštvo do bogatstva nekog, ili ne znam šta, mislim da bogatstvo ne treba nikad ni da se juri, mislim da je suština života uvek pristojno imati. Mm-hmm. E sad, suština jeste, ja sam bio skoro u Švajcarskoj na nekom putovanju i ja sam do sada mislio da je normalan život, da se preživi, da se plate računi, da se pojede nešto, je to normalan život, međutim ne. Normalan život je da vi vozite dobar auto, normalan život je da odete jednom na more, normalan život je da odete jednom na zimovanje. Međutim, kod nas je to sve luksuz. Da li ti je Švajcarska bila potrebna, to shvatiš, ili ti je to bilo onako samo... Donekle, dok sam bio ovde, dok nisam otišao tamo na to putovanje, shvatao sam ja to, ali nisam dozvoljavao sebi da shvatim. Međutim, kada odete tamo i kada vidite da jednostavno ja sam se obrazovao i obrazovao sam se iz tog razloga, radit ću to i to i bit ću toliko i toliko plaćen. Vi kao porodica poznata u Temerinu, dakle, da li se uopšte srećete sa predrasudama, a kako govoriš ljudima kojima treba tvoja ta reč da ih zaštiti u tom resursnom centru Roma, kako se nositi sa predrasudama? Kao što si sam rekao, mi smo starosedeoci, što smo i naveli na početku samo, mi nikada nismo imali problema ni sa kim uopšteno. Sa te neke, da smo, ne znam, dobijali neke uvrede na nacionalnoj osnovi i slično, ili da nas je neko onako postavljao sa strane, marginalizovao zbog te neke osnove, čak šta više naprotiv. Meni je cilj, neću da budem lažno skroman, i meni je cilj da probudim kod svog naroda ono kao što i kod nas, da kad spomenu Jovanoviće iz Temerina, da se to bude prva asocijacija poštenje, rad i slično, a ne da bude kao, jel? Ej, to je odmalo povluk, ne znam, oni, mi se, što ja se, jako zgražavam se kad čujem, jel, da sad, ne znam, Romi, ima ih puno da bi koristili socijalne pomoći, da od toga žive, da ne, mislim, mi se rađamo, mi se ne razmnožavamo, mi smo ljudi, mislim, hajde da pričamo, mislim da je prošlo vreme tih nekih, tako, jel, ekstremističkih načina rešavanja bilo kog spora. Tako da, upravo iz tog razloga, ja ne kažem da ne postoji, možda unutar zajednice, to svakako, i to smo svi svesni toga. Ja upravo iz tog razloga želim i među ljudima koji nisu Romi, da im probudim tu svest da ne treba oni da kažu samo ej, Rom, kad su u nekoj instituciji, ili kad sam ja tu, ili kad je, jel, takva neka priča u pitanju, nego da to zapravo treba da uđe nama svima u svakodnevni rečnik. Ajde, odličan uvod za to sa što si spomenuo Rom. Dakle, kakva je razlika po tebi kada neko kaže Rom, a kada neko kaže Ciganin? Da li vi to vidite kao pogrdan naziv i uopšte, da li vam odgovara u stvari u tim svakodnevnim razgovorima? Ja moram da budem brutalno iskren i da kažem da unutar naše zajednice neretko i mi kažemo sami za sebe da smo Cigani. Ali je to nekako ipak slađe i lepše kad ja kažem nego kad ti kažeš. Znači, hajde da naučimo da poštujemo jedni druge, kaži ti meni da sam ja Rom, pa ću ja reći, ej, nemoj, ja sam Cigan, jel? Nekako je, lepše zvuči i osjeća se neko veće poštovanje. Stalno se vodi ta neka bitka u medijima, nemoj mi govoriti da sam Rom, ja sam ipak Cigan, ne želim da me zoveš Cigan, ja sam Rom. Dakle, pričali smo o etimologiji reči Rom, šta zapravo znači reč Rom? Reč Rom na romskom jeziku znači čovek. Tako da i u našem samom jeziku, kada god se govori o Romima, kaže se Rom. Da. Znači, u pitanju je čovek romske nacionalnosti. To je sasvim jasno i na romskom, i na srpskom, i na svim drugim jezicima. Pričali smo o poreklu reči Ciganin. Dakle, to dosta pogrdnije za vas zvuči, u smislu spominjao se drugi svjetski rat, dakle, to je i krenulo. Dakle, da li i to ima razloga da ti kažeš, ne želim ipak da me zove? Pa svakako da ima, to je nekako ostavilo najdublji utisak drugi svjetski rat na celokup, ne samo na Rome, nego u globalu govorim, a pogotovo na Rome. Romi su ipak stradali bez ikakvog razloga, stradali su samo zato što su Romi. Tako. Kaži mi, kako gledaš na to pojavljivanje Roma u medijima? Dakle, da li ima iskrivljenih slika, da li ima pravih slika i šta za tebe predstavlja prava slika Roma u medijima? Vidite ovako, kada govorimo o medijima, ja uvek volim da spomenem Kusturicu. Nekako... U njemu su opsesija bili Romi. Tako je. Mislim, ja... i dalje su, mislim da nije odustao. Da? Pa ja mislim da su Romi umetnost, da su oni motiv, da su oni tema koja je neiscrpna.
I mislim da on je pokušao na neki način, izuzetno dobro to uradio, da predstavi život Roma. Ali mislim da život Roma ne može, da jedan romski dan ne može da se opiše, on se mora doživjeti. A kamo li život? Ali on to lepo uradio i onako sočno i pristojno. I taj film je dobio izuzetne nagrade i otišao je dosta daleko. O kom filmu pričamo? O Crna mačka, Beli mačar, govorim o tom filmu. Zato što je ono, komedija. Ima 5-6 filmova u tako kojima je, su Romi. Tako je, ja govorim isključivo o ovom filmu, da, jeste komedija, možda će neko, ne znam, iskomentarisati da nisam trebao... Izuzeta komedija, da. Ali hoću da kažem da iako je komedija, da je predstavljena na jedan lep način. Mm-hmm. I gde niko nije onako povređen i diskriminisan, ali već ima filmova, ima... gde se predstavljaju Romi onako kao neki prosjaci, kao neki, jel? Mislim, to mi je, ja ne kažem da toga nema. Mm-hmm. I tome treba stati na put. Ali jednostavno, mislim, ja nisam država. Kaži mi, na koje viceve se nasmeješ, mm-hmm, a na koje kažeš, pa čekaj, ovo nije u redu prema Romima? Mm-hmm. Na sve što je onako sočno može da se posluša, jel? Kao i što imamo viceve i za Bosance i za, ne znam, gde je to onako prihvatljivo, ali već kad su vicevi u pitanju, ne znam, sad mislim glupo mi je i da govorim, kada je u pitanju incest, ne znam, mm-hmm, otac, ćerka i te neke gluposti, to su stvarno već stvari koje svako ko i izgovara tako nešto i nasmese na tako nešto treba da se, mm-hmm, da se zapita šta ja to zapravo radim, čemu se smijem ili šta, koliko sam sposoban da tako nešto izgovorim. Iz tvog ugla, kako se država trenutno ophodi prema Romima? Mm-hmm. Može prema Romima, ali kaži mi, ako već sagledavaš sliku iz šireg ugla, kaži mi prema opštim nacionalnim manjinama. Mm-hmm. Da li su afirmativne mere, koje su dostupne, dakle, nacionalnim manjinama, dovoljne, dakle, da ih uključe u svoj rad? Dakle, u rad i državnih institucija i u sistem obrazovanja. Da li je to po tebi dovoljno, mm-hmm, te afirmativne mere? Svakako da jeste. Uzimajući obzir kako je bilo, sada je perfektno. Što nije perfektno, ali je dobro. U svakom slučaju uvek može bolje, ali uzimajući obzir kako je to ranije bilo, sada sam izuzetno zadovoljan kakva je trenutna situacija. Država podržava Rome, tu je i Rome Education Fund, koji u saradnji sa našom republikom finansira obrazovanje Roma i Romkinja i izuzetno smo zadovoljni sa tim. Država stvarno hoće da pomogne, hoće da sasluša i izuzetno gotovo u svakom momentu izlazi u susret kada se bilo ko obrati za pomoć. Ono sa čim bi volio da završimo emisiju jeste tvoje studije koje smo, mm-hmm, dakle, pokrenuli s početka, u stvari spomenuli smo ih. Dakle, studiraš na Fakultetu za evropske i pravno-političke studije u Novom Sadu, politikologije. Tako je. Zašto baš politikologija? Političke nauke iz razloga što sam hteo da pronađem način, odnosno izučavao sam strategiju na koji način mogu da doprem do državnih institucija, upoznavanje sa samim funkcionisanjem državnih institucija, kako je to zapravo postavljeno, razlike između zakona, ustava. Mm-hmm. Mislim da jednostavno put koji sam ja izabrao, odnosno posao kojim želim da se bavim, je neophodno poznavanje rada države i institucije i upravo iz tog razloga. I ni u jednom momentu se nisam pokajao zbog toga. Dakle, da li tu vidiš izvor, na primjer, energije za ono s čime se baviš u resursnom centru? Svakako. Dakle, da li tu naučiš neku, mislim, svakako, naučiš, vidiš neku ideju pa inputuješ? Svakako. Upravo i na fakultetu sam prepoznao i video na koji način to nevladina organizacija može da konkuriše za neke projekte, da država pomogne u tom smislu. Mi smo radili na ozbiljnim projektima i ja sam jedno vrijeme i bio volonter organizacije Ujedinjenih nacija, radio sam pri Ujedinjenim nacijama, radili smo na raznim projektima i otuda isto sam se javila ta želja u meni da i ja sam kao pojedinac utičem na društvo, da se priključe i da zajedno delujemo. Da li si u nekom trenutku razmislio što bi se ja obrazovao? Da li si u stvari pomislio na to, ne želim da budem onaj prosek, želim da idem dalje i da pokažem ostalima, dakle, svojim primjerom, ja sam Rom, ali obrazovan, načitan, mogu da sedem na razgovor. Dakle, uništavaš time te predrasude. Da li ti nekad palo na pamet, pa što bi ja to radio? Neću da se dokazujem nekome ili tako. Nije mi palo na pamet zato što ni u jednom momentu moje obrazovanje nije došlo u taj položaj da se ja nekome dokazujem. Mm-hmm. Ja sam hteo da se dokažem sam sebi. I još uvijek to nisam uspeo. Tako da planiram da... To retko ko uspeo ovim godinama naše, da. Tako da ne planiram da ovde stanem. Mm-hmm. I upravo, još jednom, opet se vraćam na to. Ne znam koliko puta sam u emisiji rekao da svojim primjerom hoću da pokažem. Ne mogu ja jednostavno... ostanem, da se ne obrazujem, kao što si rekao, ej, da mi je došlo nekad u moment neki, ej, neću da studiram, zašto bih? Ne. Bilo je tu, kao i svaki student,
nekad ovako, nekad onako, ne mogu da kažem da sam perfektan, mislim da nije niko, ali ne planiram da ovde stanem, hoću da budem primer mladim Romima, ne samo Romima, nego svima drugima koji razmišljaju u tom pravcu i neću da se obrazujem. Da, ne moraju samo Romi da budu tako kao, je, uopšteno, da, uopšteno. Grupa. Naše udruženje se zove Resursni romski centar Vojvodine, ali nije isključeno da se, mislim, moramo baviti samo Romima. Kaži mi, koji su ciljevi udruženja za dalje? Ciljevi udruženja jesu, znaš kako, ja zaboravio sam da kažem da mi kad smo počeli da radimo, malo smo u nezgodno vreme počeli da radimo. Baš kad je počelo sve sa koronom, sa covidom, malo su nas te stvari usporile. Neki naši dalji ciljevi, tako da ti naši, mogu da kažem da naši neki osnovni ciljevi u potpunosti nisu realizovani. Mi radimo na ozbiljnim projektima, nama je bio prvi projekat koji smo hteli da, onako sa kojim da počnemo kako treba i da se obeleži sam početak rada naše organizacije i rad na našim projektima, jeste 8. april, Svetski dan Roma. Tako da planiramo sada da ako sve bude kako treba, ako uspemo da konkurišemo na određene projekte, da obeležimo Svetski dan Roma prvi put u opštini Temerin onako kako to zapravo treba da bude 8. aprila, tako da nadam se da ćemo uspeti i nadam se da će se stišati situacija koja je trenutno. Ali dakle nastavljate i sa seminarima koje ste imali, tako je, ove godine. Tako je. Naučim. Dakle, rada u stvari sa i sa tako djecom je. I sa omladinom. Afirmacija, socijalno uključivanje, odnosno inkluzija Roma u samo društvo, u sam sistem, ne samo obrazovanja, nego i sistem privrede. To je isto jedan od naših osnovnih ciljeva našeg udruženja, da recimo obrazovanje ne mora da ti bude samo u suštini završio si, ideš da radiš u neku firmu ili da si zaposlen za platu, mi želimo da pokrenemo, odnosno da podržimo naše Rome u tom smislu samozapošljavanja, otvaranje nekih ličnih preduzeća i u tom smislu mislim da je dosta bitno jačanje sa tog aspekta. Joco, ja ti se zahvaljujem. Nadam se da smo uspeli neke predrasude koji su ljudi možda imali, da ih rešimo. Nadam se da smo uspeli da približimo, dakle, ciljeve tvog udruženja i nadam se da ćemo mi biti tamo 8. aprila da to ispratimo medijski i da pričamo o tome. Ja ti se još jednom zahvaljujem. Hvala tebi, Milane. Hvala ti još jednom što si mi pružio priliku i što si me pozvao u emisiju i na taj način pomogao ne samo mom udruženju, nego celokupnoj zajednici. Još jednom hvala i drago mi je da si prepoznao ovo udruženje i da si video i meni će biti zadovoljstvo da budeš 8. aprila zajedno sa nama. Poštovani gledalci, ja se zahvaljujem vama. Hvala vam što ste gledali emisiju. Mi se sledeće nedelje vidimo sa drugim gostom. Doviđenja.